Sreda je negde oko 19 časova, 3. marta. Kao što vidite, išao je velika hidroelektrana radi. Pirotska struja ide u sistem. Očigledno da se od onog tužnog, tragičnog ponedeljka ništa ne menja. I da je očigledno da još uvijek niko ne reaguje na posljedice i uzroke svega što se dogodilo. Objavili smo u toku je peticija da ljudi traže da se narod zaštiti od ovakve vode. Zvali smo je nema. Da se upale svetla na mostu ili zvučne signali, da se obaveste mediji da će dana tog i tog od toliko do toliko da radi hidroelektrana. Vidit ću sutra da li je ograda produžena tamo gde je naš anđeo pao u reku. Evo pogledajte. Ovo nije naša nišana. Ovo je kanal, kako neko reče, kroz koji protiče voda sa Zavejskog jezera. Da li će neko konačno shvatiti da sve ovo što priča ovaj narod, da sve ovo što mi govorimo, da treba da se čuje i da treba da se zaštite svi naši ljudi. Ovo je voda sa Zavojskog jezera. U kanalu koji zovemo Niša. Nemojte nam terati inat, ljudi, dozovite se pameti. Nećemo više ni jednu žrtvu. Nećemo više ni jednu žrtvu.